Anabela sada u toj celoj priči? Da li si čuo sa njom, da li si ti neku poruku od nje dobio, s obzirom da je Luna bila kod Draginje? Nismo u kontaktu, niti smo bili, ni posle zadruge u kontaktu. Tako da... A sa gospođe Nadom, nakon razvoda i toga u Zrenjaninu? Sa njom se nisam direktno čuo, ali kada sam izašao iz zadruge, moj pasoš je bio kod Kristine i ostao je tamo u stanu. I ona, stvarno, što se tiče toga ispoštala me, poslala mi odmah pasoš po jednom čoveku, on mi je to doneo na vreme i eto, zahvaljujem se ovim putem na tome. I, ne znam, ona i ja smo uvijek imali korektan odnos i više nego korektan, super odnos smo imali, tako da, ali eto, šta je tu je. Šta sada nakon, evo, tog pisma, svega toga, nekako ljudi zaista će i dalje insistirati na tom imenu i nekog tom spajanju ili komentaru o Kristini. Koje je veliko finale?